to nije ljubav, to nije hobi, to nije ni strast, to je više od strasti. Kada, kako kažu popularno golubari, ja se predam potpuno njima kad nađu dovoljno vremena I jednostavno samo razmišljam o golu, ja ne mogu da razmišljam o drugoj stvari. Pružio sam im sve, ali oni treba nešto da vrate. Pa sigurno da treba nešto da vrate, jer tolika ljubav I uložen trupa mora da da neki određeni rezultat. To sve što nam je dao Crveni krst, to je nemerljivo. Odrastanje na Crvenom krstu moglo bi da se nazove na neki način školom života. Еще раз хочу сказать ему огромное спасибо. For me, it's very easy to be in Ivković's system. Just everything was so clear, so easy for the players because the preparation was. Конечно, я считаю, Ивкович – это один из, скажем так, самых больших тренеров в Европе. Отец мне лепо говорил, каже, сине, води рачуно одной ствари, много е боље бити добар занатлија, него лош интелектуалац. Никада не се реко мој играч, мој резултат, мој тим. Ja sam uvijek to gledao kao tim, kao funkciju tima, gdje je potrebno da postoji ravnoteža, balans, timski duh koji će dovede do rezultata. Ne stigneš puno da razmišljaš o burazeru, životu I svemu. I sada, kad si mi rekao, ajde, ispričaj.